Ti stvarno misliš da će ti poći za rukom sve što si zamislio, a? Stvarno nemam vremena za tvoj gavest. Znam da ti stojiš iza svega. Misli šta god hoćeš, to je tvoj problem. Znam te, Aleksa. Znam te dok si kanački bio. I ništa se od te tvoje oholosti nije promenilo. To sve? Nije sve. To što si postao vuk u jagnjačoj koži možda prođe kod njih, ali kod mene ne. A evo, prošlo kod Sofije. Jesi sigurno ti je nešto rekla? Dok ste pričali u cigaru posle seksa, dok ste meni nabijali robove, a kasnije Luki. Da, da. Znam da ti poturaš te priče o meni, Sofiji. Sve više počinješ da ličiš na klovena. A ja se sve više plašim da ću početi da te sažaljevam. A jedino što ti zaslužuješ jeste čist prezir. A ova što te guta pogledom pa izleti iz kancelarije kad shvati da je provaljena. Ko, Una? A šta, stvarno misliš da me je gutala pogled? Da. I to gutanje će joj, što se tebe tiče, biti poslednje. Vidi, vidi nju! Znači, u ovu si se ruku zavukla, jer meni je samo bitno da sam ja videla da se Luka i Žaklinica ljube i da mogu sada i jednoj i drugoj majici da uzmem u štulu. Toliko! Doviđence! Ajde, idem ja. Lupa, ova Dijana. Mila. E, Lupa. Ma prestani da me prekidaš, bre! Tretiraš nas ovde kao mebe. Gnječiš nas ko gnjide. Pitao sam Snaju kako provodi trudničke dane. I ko si ti da se koji moj mešaš tu da ocenjuješ i procenjuješ? Moj jedini problem je što te... Šta? Ništa! Ništa, ja ne moram da objašnjam, ja ne moram da odgovaram ni na kakva pitanja. Zapamti kad sam ti poslednji put ušao u kuću. Nema me više. Vidiš što je lepo. Božanstveno, božanstveno. A vidim, ovo je možda još i lepše. Jao, gospođo, mene ovaj podseća na vas. Ada Kanački ovde. Vi ste mi poslali jedan koverat sa nekim crtežima modela. Da, da, ja sam to poslala. Mislim, moja cimerka, drugarica je to crtala, ali ona je stidljiva baš, pa mislim ona to onako za sebe crta. Ja bih volela da vas upoznam. Nju koja je nacrtala ove divne crteže, a i vas koji ste prepoznali šansu. Nisi mi odgovorio na pitanje. Pa, poljubi me, pa hoću da ti odgovorim. Znači, gotovo je? Nekješ sa srećom. Idem svima da javim. Pa ja sam se za ovo borila. Pa htio sam s tobom da popričam o nečemu, a bez da su tu svi ovi privesci koji su stalno oko nas. O čemu? O svadbi. Jel veruješ da mi se zavrti u glavi kad pomislim na to? Pa i meni se zavrti u glavi, ali ne želim više da odlažem tu nedelju. Slažem se. Pa onda ćemo ti i ja da ih iznenadimo. Kako to misliš? Pa nas dvoje ćemo sve sami da završimo, a onda ćemo njih da dovedemo pred svršen čin. Jer misliš da je to moguće? Ukoliko budemo dovoljno diskretni, mislim da jeste. Kažu da život piše romane,
kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, ali često mane. I sve je neizvesno, osim sudbine. Jedan život, samo jednu šansu da postaneš nikom ili zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu svet se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Jedite još. Dobro je da smo počeli da jedemo, da smo čekali ove druge, čekali bi do jutra. A gde je Žaklina? Nije ni dolazila s posla, javljala se, kaže ima nešto da završi. Dakle, nešto muva. Hajde bre, što bi devojka muvala? Ako je rekla da ima nešto da završi, onda ima nešto da završi. S naivnima ne komuniciram. Oh, pa dobro, možda je sa Milom i Aleksom. Jeste, jes, kako da ni. U sveću se pretvorila, pa sama sebe njima drži. Da se ne pogube u mraku. Možda je otišao da progoni ovu Unu. Šta si rekao? Ništa. Ispljuni iz sebe to što si hteo da kažeš. Da ti ne bi nabila lonac u usta, pa ćeš posle morati i njega da ispljuneš. Pa ništa, čuo sam nešto u firmi, ali ništa nisam razumeo. A šta si čuo? Pa, šta može da čuje u firmi gde svi pričaju tračeve i baljezgaju i lupaju gluposti? Hmm, znači ima nešto. Pa nema ništa, nema. Samo sam čuo na hodniku ovu Dijanu Erski, ali ništa nisam razumeo, valjda da se neko ljubio. Ovo, izvini, molim te, ali ja ne znam gdje je zapelo između nas dvoje. Previše značaja pridaješ slučajnim uskakanjima u krevet. Slučajno? Koga mi nije bilo slučajno, ja nisam slučajno uskočio, no sam to lijepo isplanirao. Ali ja nisam planirala, tako da kod mene je bilo slučajno. Znači, ti si meni iskoristila samo da slikamo na Sofijin prsten i ja izdravo. Vidi, dečko, ja koristim koga hoću, kad hoću i koliko hoću. Koristim, ne prisiljavam. Tako da, ako ti nešto nije jasno. Jasno meni, devojčice. Znači, ti si od onih žena što mučenjem vladaju muškarci. Muškarci ima. Kod mene množina. Izvini, idem nešto da poslije, moram hitno. Mm-hmm. Ali ti kažem nešto? Ovo između nas dvoje. Neće svako završiti, znam. To ti ja garantim. Pa ni Orlando parče slanine bačeno pred mački. A pred tigra? Da li si bačen možda pred tigricu? Vidjet ćemo tigrice. A ti opet kamanita sriječeš oko Orlanda. A shvataš i ti jedna da se on ženit ne može. I ne odlučuje on sam o tobe, nego vijeća čitava familija. A ti glasanje proći ne može. Nemoj da pričaš nikako. Ne, boga mi. I nije samo to problem. Nije? A šta još? Aj prosvetli me. Pa zato što Orlando nije sam svoj, znaš? I on je genetički mutiran. Njemu je doktor rekao da će dobiti dijete sa četiri noge najmanje.
Vidi, moje da ti reče da ne ispane posle kako smo te prevarili, pa ti vidiš što ćeš. Dobro, genetičaru. Vidi, mene tvoj brat uopšte ne zanima. Iako možeš zaobiđi me u širokom krugu, pošto imam važan poslovni sastanak. A ti si ovdje poslovno da sastančiš s njim. Pa što ne kažeš odmah, onda ja nemam pravo u to da se miješam, to je vaša stvar. Ali samo da ti ovo kažem, u našu kuću direktorka ulazit neće. Jer se kod nas zna ko je glavni, da je baba, pa majka, pa strina. Nama ne trebaju tu koje kakve ženskinje da nam komanduju kroz kuću, razumiješ? Razumem, baba, strina i mama su muškarci, što je uobičajeno. Ako si završio svoj zavičajni monolog, ajde molim te donesem jedan koktelčić, pošto ovde je konobar prespor. Ja da ti donesem koktelčić. Ti, ko drugi? Dobar dan. Izvini, malo kasnije. Nema problema. Gospođane, izvolite. E, Boga mi mora da je velika muka načerala čim morate da se vidite s ovom personom. Samo da znate da sam Orlanda jedva iščupa iz njenih kanči. Lupeta gluposti. Jednu mineralnu vodu, molim. Stiže. Mineralno sve. I s kim se Žaklinica sve ljubila? O, Bože, postala si pravi Gestapo. Pa nek se ljubi ko s kim hoće, šta ti je? Nisam te ništa pitala. Ćuti i jedi. Nastavi. Pa ništa. Ja nisam video, znaš. Mislim, nisam ni razumeo. Navodno se Luka ljubio sa Unom, pa je upala Žaklinica. Ili se ljubio sa Žaklinicom, pa je upala Una. Šta? E, nazdravlje. Če. Jel ti meni hoćeš da kažeš da se ta debela Una okomila na teritoriju moje sestriče? Aman, ostavi više devojku na miru, bre. Ma nek se okomi ko na koga hoće, šta ti je, bre? Ništa. Vreme je da se uključim. E, vreme je da se isključiš. Mm-hmm. Sutra malo. Dobro, bre, ti moraš sve da istoročeš ko neka kokoška. Šta je, pa samo sam ispričao ono što sam čuo. Mislim, nisam ništa izmislio, šta? A čuo si da se svako sa svakim ljubi. O, Bože, mili, dokle će svi svima da se mešaju u život? Svašta se priča po gradu. Tačno je. Razveli su se. Konačno. Osećam da vam je pao kamen sa srca. To sad nije bitno. Zvala sam te zbog jedne druge stvari. Recite. Hoću na sav glas da razglasiš, da svi ču. Sa zadovoljstvom. Osećam da imate neku pikanteriju za mene. Ovde ti je jedan interesantan snimak. Moj čovek je snimao. Kad se razvela, kako je reagovala kada je shvatila da je ostala bez ičega? Snimat ću vam jebati, matko! Jasno, bre! Uloži jedni odvratni broj, zapamtit ćete me za ovo, bre! Vidjet ćete vi ko je Sofija Šubarević, bre! Govna jedna odvratna, bre! Naravno, zamagli sva druga lica, osim njenog. Naravno. Mogu da bude malo i maštovita? Svakako. Samo sam, tako reći, sigurna u jednu stvar. U koju? Sofija Šubarević se neće smiriti. Neće, to bi bilo ravno smaku sveta. Sofija Šubarević je zlo koje se ne smiruje. Ti se krećeš u tim krugovima. Prati je malo. Vidi gde se kreće, gde izlazi, s kim se druži. Kakve poslove sklapa. Izveštavaj me na dnevnom nivou. Nikakav problem. Već imam ideju ko bi mogao da bude naše oko i uho kada je ona u pitanju. O, ćerko, ti li si? Pa jedva sam te prepoznala, Žaklinice. E, sine moje, nešto si mi se mnogo fucnula tamo u onoj čatrlji. Ako ne možemo normalno da razgovaramo, onda... Onda sedi, nemoj pucaš iz prazne puške, moja. Ajde, sedi. Sigurno postoji neki problem čim si došla kod mene. Pa da bome, čim si ima problem, onda se dođe kod majke. Kod majke ministarke. Ma dobro, nema veze, mislim. Meni je važno da se ti mene seti. Eto.
Pravo da ti kažem, ja sam znala da će tebi taj besed proći. I da nećeš moći, brate, da glumiš Che Guevaru celog života tamo kod tetke na onom bunjištu. Mislim, Jacqueline, pa ko danas spava bre s tetkom u krevetu, pored one svile i kadife koje imam u kući? Mama, neću da se vratim kući. Pa nećeš da se vratiš? Pa dobro, Jacqueline, ne moraš, neka, nema veze. Samo mislim da imaš na umu i mom strpljenju dolazi kraj. Veruj mi, Jacqueline. Nego, da ti kažem nešto, meni je mnogo strašno kad znam da me s onim ološem ogovaraš, stomak mi se prevrne, eto. Tetka nije ološ. Aaa, se poseljačila si se skroz i taj gen si primila. I to na oca. Oca mi ne diraj. Opa, da nisi možda trudna s onim picopevcem, a? Ja sam slušaj, ti kažem. Ja još uvijek nisam spremna da budem baba ti kako hoćeš. Nisam trudna. I nije pico pevac. Nije pico pevac. Pa dobro, u pravu si. Bogati pico pevci se oslovljavaju sa mladi gospodin, je li tako? Uoci se, ti zatreskala. Jao, Jacqueline, Jacqueline. Čekaj, on je sad za obe? Pa valjda. Tek se razveo. Pa dobro, i da jeste, šta tebe briga? Šta? Šta? Šta ti? Ne, sad će lepo da nastane haos, baš zbog toga što se svako meša svakome u život. Pa ne, ovo je nepodnošljivo. E, baš tako. Ajde. Ivane, pa hoćeš da završiš ti ovu večericu? Neću. Idem da javim Adi šta se desilo. Da posle ne bude neki problem. Evo te, svi su poludeli. Poludeli i podetinjeli. Ajde ti pustite sve, nego slušajte ovako. Što se tiče venčanja, gledajte me. Ja sam glavni za venčanje. Mora da bude sve pod konac. Alo, bre, me slušate. U oči da me gledate. Sve pod konac. Bez ljubljenja. Bez ljubljenja! Bože mi se čuje. Sad znaš kako je meni. Mislim, ti Lilu vidiš ponekad, a meni drvi svaki dan koliko hoće i kako hoće. Luka, meni je stvarno jako neprijatno i ja nisam... Ma nema tebi šta da bude neprijatno. Ne, ti nemaš nikakav problem. Mislim, ništa se nije desilo. I možda bi imala problem da se nešto desilo. Ali pošto se nije desilo, tu nema ni problema. Eto, bar sam te nasmijao, priznaj. Dosta sam ja priznavala jutro s Lili, tako da... A nikad dovoljno priznanje. Jel mogu nešto da te zamolim? Naravno, reci. Meni cela ova priča ne prija. Šta ti bre ne prija? Ti si se tek razveo. A, pa ja mislim da bi to trebalo baš da ti, baš da ti prija. I očito nisi rešio neke stvari koje treba da rešiš. S čim nisam rešio? Misliš na Jacqueline? Ma nema između mene i nje. Luka, ne zanima me šta imaš s njom i molim te poštedi me detalje. Ako ti kažem da mi ne prije, onda mi veruj. Uostalom, ja sam u životu imala i previše... Razočarenja. Da. Pa dobro, to je super iška. Molim? Mislim, ja ti sigurno neću biti razočarenje. E... Ajde, čao. Lepo spavaj.
ozbiljan problem čim si ti kod majke došla. Tako ti je to, dete uvek dođe kod majke kad je u problemu. Kaži mi, vidim, osjećam da je neka žena u pitanju, a opet znam da nije ona njegova karakončula pošto se razveo. Koja je, govori, ajde. Nije se zaljubio. Nego samo radi vežbe, jel? Ne, nije ni to. Da, pa za tu gimnastiku si ti zadužena, ćerko, je li tako? Halo? Ej, mala, moramo ozbiljno da razgovaramo. A, pa ako hoćeš da prosiš moju ćerku, a vidim da hoćeš, na pravom si mestu. Mama njena ovde. Da, da, da. Samo, znaš, moram da te naučim nešto, a to je da se ćerka preko majke prosi. Izvinite, ja sam... Pa ne, ne, nema nikakvih problema. Ja sam se sa tvojom majkom i onako već sve dogovorila. Ako je na senku budeš stao, ona će da bude ko živ, ko mrtav. Eto toliko. Da, da, da. Ono što bi svaka majka. Kako si mogla da mu kažeš da ti je zet? Pa kako, kako? Pa ja sam njega već odavno pečatirala. Šta si uradila? Bože, pa ja sam sve već dogovorila sa njegovom majkom. Ja, Žaklina, pa ti me stvarno iznenađaš. Ali ja moram da ti kažem najiskrenije. Mislim da si veoma intelektualno posrnula tamo onaj čatrlji. Strašno. Strašno. Užas. Ali praktičan. Nego, kaži ti meni, ko je ta žena? Ajde, o tome mi da pričamo. Jedna iz firme. Una. Una? Kako je to Skorajević koji ime? Odvrtno. Ne brini, rešit ću ja. Ne. Ne, zato sam i došla. Sti bunike jela, majke ti. Nisam bunike jela, došla sam da ti kažem da ne želim da se mešaš. Hoću ovo sama da rešim. Aha, aha, a ja ću da nadlećem mašući rukama nad Beogradom, jel? Molim te. Jao, Žaklina, koliko ti sebe uništavaš, djeca. Strašno. Dobro, onda ćemo ovako. Ako se budeš umešala, nećeš me više videti. Jel ti to meni pretiš? Ne pretim ti, samo hoću da me pustiš, da moj život bude moj život. E pa slušaj, tvoja baba je pustila tvoju tetku, pa pogledaj sad gde je tvoja tetka, gde sam ja. Valjda treba da vidiš gde sam ja. Ja ne znam šta je vama dvema. Luka i Una su u vezi. Ja sam to videla svojim očima. Tu nema više nikakve diskusije. Bila da mi njih pustimo da oni... Pusti ti mene te priče. Videli smo u kakvu blatnjavu njivu zagazi taj mladi junac ako ga ne vežeš gde treba. Gospođa je u pravu. Ja mislim da svako treba da izabere za sebe. Pa jeste. Svako treba da izabere za sebe. Ti si baš lepo izabrala, mani ga se mito. Lila, sad se zaustavi. Dobro veče. Kašine, dobro veče. Baš dobro što si došao. Da ti uzmem muštuluk. Jednu sam ti brigu skinula s vrata. Pusti sad to, Lila. Kakvu brigu? Gotovo je. Luka i Una će se venčati. Videla sam u kancelariji kako su... Pa, da tako kažem, naskočili jedno na drugo. To znači da strast bukti čim oni ne mogu da se savladaju ni na radnom mestu. Mnogo dirljivo. Mnogo. I to ja sam znala da će se on odmah složiti. I ti ja ćemo da im organizujemo svadbu. Prvo ću ja da budem kolovođa, pa ćeš ti da budeš kolovođa. Neka, ja ću samo da podcupkujem.
O, evo nama našeg Romea. Dođi ti ko tvoje, tetka Lile. Dobro večer svima. Dobro večer. U iz aviona se vidi da si zaljubljen. Na kakve oče ima Una? Ma ja sam znala sam da će ta mala jednom od njih da pomuti razum. Ljudi, ova ministarka nije normalna. Ja ne, ona je uvrtela sebi u glavu da ja treba da oženim ovu njenu ludu ćerku. Kakva ministarka? Kakva ćerka? Samo nam fali još neko razmaženo derište. I ko zna koga je ona sve opslužila do sada? Ajde, prekini. Ona je nečije dete. Pa šta? Ja sam nečija tetka. Menjamo temu odmah. Slušaj, Luka i Una će se venčati. I to je završeno. Od te druge kombinacije nema ništa. A bude li ona i dalje kidisala na tebe, sa mnom će da ima posla. Sa mnom će da ima posla. Ministarka. Boga mi, ova firma postoje sve zanimljivije i zanimljivije. Pa, e, Luka Šmekere. Jesi ti bila s njim? I možda znaš da ima neke tajne trikove ili tako nešto. Ali dalo mi srca to mjesto. E, ali vi svetate, ja sam ja jedina iz firme koja nije bila s njim. Ja mislim da ove ostale obleću oko njega zbog bogatstva. A mene zanima isključivo intelekt i duhovnost. Mislim, mene materijalne stvari ne zanimaju uopšte. Jesi završila? Što si me prekinula? Ja tebe prekinula. Da. I sad nisam završila svoju misao i zaboravila sam gde sam stala. E, super što si zaboravila gde si stala. Zato, ajde, lepo udahni, nadiši se vazduha da se ne onesvestiš, dok nazove progovorimo po koju reč. Jeste. Hvala, usta su nam se osušila. Malo mi je što moram da ćutim u kancelariji s onim mrgutima sa kojima radim, pa sad još i ovde kad dođem da se ispričam sa svojim drugaricama. Uđu. Dobar dan. Dobar dan. Mene tražiš? Zapravo, tebe tražim. Zapravo. Ajde, vi čao. Ti sedi. Doviđenje. Baš je lepo što si tako direktan, znaš. Ja ne volim igrice, ja sam ti ono što na umu, to na drugu. Ja, još ako umeš da pišeš pesme... Kakve pesme? Ma bilo kakve. Mislim, to mi je kao neka vrsta fetiša, znaš. Dobro, ali tebi je možda sad teško da pišeš, pošto ne znaš sve o meni, tako da ti pitaj, ja ću sve da ti kažem. Upravo si. Bolje da pitam. Joj, kako si ti šarmantan i opasan, ja sam u pravu. Jesi. Ajde, pitaj. Šta se zapravo dogodilo kod Luke u kancelariji? Ko se tu s kim ljubio? Jesi ti neki manijak? Na zadatku sam. Na kakvom zadatku? Gospođa Ada me poslala da utvrdim činjenici. Naravno, u najvećoj mogućoj diskreciji. I naravno, niko ne sme da zna za ovaj naš razgovor. A kakve to činjenice? Luka, Una, Jacqueline. Šta znaš o tom trouglu? Ja ništa ne znam. Ništa. Dobro. Ja ću onda ovde da sedim dok se ne prisjetiš. E pa ti slobodno možeš odmah da odeš jer nemam čega da se prisjetim, ništa ne znam. Dobro
Dobro jutro, čerko. Donela sam ti doručak. Jela sam. Kad pre? A gde si ti to uranila? Idem. Gde ideš? Ma samo mi kaži da te Luka zvao i da ste se izmirili, pa da zapevam od sreće. I taj film nećeš gledati. A ti to putuješ negde? Da. A kuda? Šta te briga? Kako šta me briga, pocepak se od brige za tebe. Imaš ti tvog sinčića, pa o njemu brini. Čudna si. Ajde, kaži majci da ideš. Molim te, plašiš me. I treba da se plašiš. Dobro, a gde ideš sada? Ajde, svrti se malo u kući, pa reći će sve da si se prokurvala. Pa ti njima slobodno reci da jesam. Vidi, sine. Ja osjećam da si ti trudna. Boga mi osjećam. Majka to prva osjeti. Ajde, kaži mi da ideš, molim te. To niko neće znati. A kad se vraćaš? A možda nikad. Divno izgledate. Hvala takođe. Sedi. Pretpostavljam da je nešto jako bitno. Dobro pretpostavljaš. Ja se ne bavim nebitnim stvarima. Sve vas slušam. Ali prvo želim da vam čestitam što ste konačno uspeli da se oslobodite one fufetine od snaje. Konačno. Znači, lepi naslednik Imperije Kanački je konačno slobodan. Ali ja bih uvek bila na oprezu kad je Sofija u pitanju. Zlo nikada ne miruje. Da li ti ja ličim na nekog ko je neoprezan? Nisam to rekla. Verovatno ste me zbog nje zvali. Ne. Zvala sam te zbog jedne druge stvari. Recite. Ministarka Mileva Tankosić. Ministarka? Da. Ona vas interesuje. Da niste možda rešili da uđete u politiku. Daleko bilo. Shvatila sam. Šta si shvatila? Ministarka ima jako lepu ćerku i vi ste rešili da ne gubite vreme. Zamolila bih te jednu stvar. Da spojimo Luku i njenu ćerku. Da ne donosiš preuranjeno zaključke i da me saslušaš šta imam da ti kažem. Znači, ipak nije u pitanju još jedan u moru brakova iz interesa. U pitanju je to da me interesuje sve u vezi Mileve Tankosić. Samo ne onaj deo o politici, to me uopšte ne zanima. Interesuje me njen privatni život. Pa sad, ja bih možda imala... Da li sam ja to poranila? Da, malo. A to je kao slučajno bilo. Tebe ništa nisam pitala. Dobro, vidimo se. Sve smo se dogovorile. Vidimo se prijatno. A šta radi ovde ova profuknjača koju je prejahalo pola Beograda? Predlažem da pređemo na ono zbog čega sam te i zvala. Pretvorila sam se u uvo. Ako se nas dve nešto dogovorimo, da li mogu da računam na apsolutno poverenje i diskreciju? Diskrecija je moje srednje ime. Pošteno ću to platiti.
Gospođo, ja sam poštena inspektorka. I ja radim samo legalno. Ovo mora da se završi dok sam pod suspenzijom. Jer ja kad počnem da radim, za mene su profesija i prijateljstvo dve različite stvari. Hoću da uhapsim i rođenu majku ako se ispostavi da je kriminalac. Dogovoreno. Pažljivo me slušaj. Ovo je moja najdublja tajna. Volim duboke tajne. I jako je opasno. Pa onda je još uzbudljivije. Otko ti? Gde je Sofija? Ne znam. Moram da je vidim. Otišla je, uzela kofer i otišla. Gde je otišla? Pa nije htela ništa da mi kaže. Ali ja se plašim da se nešto ne desi. I ti si izdao. Nisam ja izdao nikoga, bre. Govori gde je. Pa ne znam! Nemoj da me lažeš, bre! Nemoj da me lažeš. Gde je? A koga se ti to deraš? Prošajčiću jedan, a? Mislim da postoji jedan nesporazum. Ja mislim da je nesporazum, tako da sve je okej, opušteno. I ti to misliš? Pa, ne gledam baš blagonaklono na devojke koje mi muvaju momka. On? Nešto vi tu krijete, ajde, ajde. Neću se smiriti dok se ta tajna ne nastani u mojim ušima. Ajde da čujem, ajde, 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 ajde. Brže, brže, brže progovarajte, ajde, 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 ajde. Ti Kepec, čuti, Schwarzenegger, pričaj. E, ovako. Ko si ti? Šta hoćeš od moje majke? Smiri se, sine. Nije on meni pretnja. To je Sofijin drug, Matija. E, znaš šta? Baš nešto razmišljam koliko moraš da budeš gadan da bi bio sa njom. I došao sam do odgovora. Mnogo, brate. Najgora stvar u tome što će na kraju da nastrada moja ćerka. Nećemo mi to dozvoliti. Ali meni su ruke vezane. Odveži ih. Kako? Ukaži mi. Koliko misliš još da kriješ da si njen otac? Ona to mora kad tada sazna. Požurio sam da se vratim. Aha, baš ti verujem. A što mi ne bi verovalo? Pa sigurno nije bila ona tvoja tamo. Koja mu je? Što si praviš blesa, koja moja. Ona što te je spopadala ovde kod nas, Jelena. Ona? Jeste, bila je, bila je. Bizgovčino. Svi dole, ne mrdaj. Pa, ko pukovnik, ko pokojnik. Šta radiš ti? Teram pacovčinu da izmigolje iz rupetine. Što pitaš? Ne bih voljela niko da bude povređen. Pogotovo ne ti. Ti si meni jako bitna. Bojim se da će u ovoj situaciji jedna od nas dve sigurno biti povređena.